I pozdrav sam došao na gameplay. Danas smo da igramo Kidmapple. Danas ćemo da malo igramo, znači to sam ja. Mi ćemo ovaj drugi profil koristim za Sky Show, a ne koristim za Blogger, ovo ću koristiti za Blogger Games, poslije ćemo tu da idemo. A sada idemo da presučemo lika. Prvo što nam je potrebno, skupio sam ovo, koliko može se seli, naravno nećemo da selujemo, stavit ćemo je. Dres sam kupio ovaj, onda ove kopačke, ovo ovdje i ove naočacike, tako da sada možemo da krenemo u utakmicu. Da krenemo. Čekajte sam, evo ga neki lik, ja sam... Možda ću ovo... I zaledio me, nema veze. Tako. Sad vidimo ovako. Tako. Sada pokazat ću vam. Ne. U sljedećem klipu ću vam ljudi pokazati kako da skinete Minecraft P. Tako da ako vam se svidi klip, naravno ostavite like. Ako vam se svidi, obavezno hoću da ostavite i na ovaj klip like, tako da evo ljudi, mi ga već teremo. Ne. Evo ga. Znači koliko ništa ljudi, znači na sekundu ću produžiti. Kada bude sekunda, hop. I sad ću da sljedeći klipu ću da snimam ovako. Tako. Ljudi koji se to, znači, neću. Ko je ovo? Znači, nemam pojma. Odigrat ćemo tako da ovu utakmicu. Sada malo duže ćemo da igramo. Hop, žvak, hop, hop. I ja se sjebala, ali nema veze, možda u sljedećoj epizodi će biti facecama, tako da, sada ću navesti, tako da, ništa ne brinite, znači, čekaj. I to, znači, da li to odigram još jednu, neću da igram. No, mi smo okej. Pa i odigrat ću nešto malo, ovdje odigrat ćemo još jednu. Pošto vidim, ovo će, ovako ćemo. Visible, okej, znači, to je to. Dobro. Znači, ako hoćete da pišite mi dole, znači, pozvao sam i Ćaleta i take momke, znači, pozvao sam poznate youtubere koje sam znam.
koliko ja znam. Ne. Se sjećaš. Ne. Jebate. Da sam od toga ništa. Postaćemo veliki. Pa. Ček. Samo da se isključujem da mi ne snimate. Imam ja, mogu da stavim i Runija, ali nisam ga kupio, tako da u sljedećoj epizodi ću nešto tako da menjam igrača, možda ću nešto i da prodam. Tako da... Hop. Tako da, ako vam se naravno ovo izmjenom, pasite like. To. Opa! Sada ćemo da... Ja, nisam dobro. Nije dobro. Ovo ima još jednom super moć, sad ću da ti jebem. Tako. Pa, ne. To. Ne. Tako da... Ne. To. Jaj, samo šteta što me nije pustio. Ništa ljudi, to je to. Da ima ovaj kakav je. Ovo je 562, znači ovo je katastrofa. I to je to ljudi, hvala sam što ste gledali klip na susjeda. Ako je sve osobno, možda bacite like. Pa mi se vidimo u sljedećem klipu. Post!